Dragi prijatelji, bilo bi dobro da ovo odmah snimite na vaš telefon, da vam ostane ovaj snimak u telefonu. Sami zaključite da li je ovo civilizacijsko otkriće ili nije. Ima veze sa Beogradom, Los Angelesom, Elonom Muskom, njegovom firmom SpaceX i Teslom i egipatskim piramidama. Pre 3 godine sam povezao ovu firmu i ovaj X sa egipatskom piramidom i video da seče Beograd. Ne znam kako tada nisam ovaj broj ovoliko ozbiljno shvatio, ovu distancu i ovo što ćete sada videti. Ali ovo je neverovatno i ovo možete sami da uradite, da proverite, da podelite sa nekim naučnicima ili šta god, ali ovo je civilizacijsko i neverovatno otkriće. Obratite pažnju. Znači, ja sam prilično jednostavan čovek. Radim ovo istraživanje, pratite moja videa. Video sam X na kompaniji Elona Muska SpaceX, stavio sam u sredinu centar da počne meru i drugu tačku sam povezao sa piramidama u Egiptu. Znači iz Los Angelesa SpaceX do piramida u Egiptu ima 7606,33 milja. Vidite, to je linija. Tačku A i tačku B. SpaceX na sred krova, znate kakva je njegova firma, šta se sve vezuje za njega i o čemu se tu radi, do sred piramide i tačno na vrhu piramide menja na 606,33. To ćete sada sami da vidite, to ćemo od početka sada da izmerimo, ali pre nego što to uradimo i sve ćemo opet to da prođemo jedan na jedan, da ne bude laži i zabune, ali kada vidite šta ova linija seče, to je neverovatno. I ovo ne mogu da budu slučajnosti. Osim što seče Beograd, obratite pažnju, ja nikada ovu liniju nisam ispratio od početka do kraja, morat ćemo pažljivo svako mesto u Srbiji koja seče da ispratimo, ali mi nemamo potrebe da se puno bavimo šta ona seče u daljim mestima sveta, ako vidimo šta seče u Los Angelesu i Beogradu. Krenimo od Beograda. Prvo seče ovaj novi spomenik ili celu ovu lokaciju gde ste videli da su ispod zemlje nešto ispod spomenika stavili, to ću sada da ubacim u video. I cela ova lokacija je pod izgradnjom, stara zgrada železničke stanice i u linijama, pa sada i u onim linijama. Seče, osim toga što je novi i fascinantan spomenik po znacima navodnika, ja sve mislim da su to neke energetske tačke, seče i školu Jovan Jovanović Zmaj, a on je Nikoli Tesli pisao pismo. To sad može da bude slučajnost neka. Morat ćete sami ovo da uradite i da obratite pažnju o čemu se ovde radi. Znači, osim škole Jovan Jovanović Zmaj, seče i trening centar Dejan Milojević, ja sam se šokirao. Seče puno nekih neverovatnih stvari, ali da mi vidimo činjenično stanje i da vidimo ono što je meni najfascinantnije bilo. Osim što sam video da je prošla direktno linija preko ovog dela gde su spomenik gradili, evo sada malo proveravam zajedno i sa vama, gledamo zajedno, evo vidite. A kada se poveže i na ovu pored piramidu, prvu sledeću, mislim da će tačno da seče i muzej Nikole Tesle. To ćemo sada isto da uradimo i da proverimo. Velika lupa. Ambasada Rusije. Ambasada Rusije. To je taj property, nije direktno zgrada. Dečija univerzitetska klinika.
Gimnazija Petar Petrović Njegoš. Pogledajte ovo, ljudi. Ambasada Velike Britanije. Da li je ovo severnoistočni ćošak gde se gradi prva cigla u masoneriji? Tako sam pročitao. Wow, neverovatno. Vrtić Anđelak. Železnički muzej koji je u linijama fasada isto, kao i ova linija i sve ostale. Wow. Veliko ratno ostrvo. Bratislavu. Pogledajte vi ovo. A gledajte ono što mi je bilo najfascinantnije. Povezali smo, znači, tačku A i tačku B. Osim Beograda, seče centar Los Angelesa i ni manje ni više nego City Hall, koji je predmet istraživanja mnogo bitan, koji je takođe fasada u linijama i koji je cover foto bio na mom prošlom kanalu. Pogledajte ovaj krov. Ovu piramidu na krovu City Halla Los Angeles. I sada obratite pažnju na ovu sliku. Neverovatno, ali istinito. Znači, evo ga X, Tesla, vidite ovde mu je i neka raketa. Prolazio sam puno puta ovuda kolima, tako sam i došao na ideju da ovo povežem. Idemo sad. Znači, na meru. Pogledajte sad ovo. Stavljam na sredinu. Na sredinu X. I idemo direktno na piramidu u Egiptu. Idemo direktno na piramidu u Egiptu. Sad ćemo i to. Evo, nema laži, nema prevare, sve zajedno radimo. Sami možete da skinete aplikaciju Google Earth ili da idete preko browsera, samo odete na Google Earth i to je to. Sad ćemo da nađemo ovde piramide. Evo su ovde. Obratite sad pažnju na ovo ludilo. Idemo na ovu u sredini. Evo, moguće sam je malo pre... Samo sekund. Evo vidite. Ja sam verovatno bio stavio na ovu. Ovo je neverovatno. Na ono je 33, na ovo je 44. I to direktno kad stavim na krov. Na vrh sam. Pogledajte, ovde ga odmah menja. A ovde ga na ovoj menja odmah sa 3.2 na 3.3 na vrhu. Evo.
ovu, dragi moji prijatelji. S tim što ja samo mislim da s prošli put ovu prvu meru kad sam uradio sam stavio na ovu drugu, a da mi je ispalo 33 ili su vjerovatno na ovu. Sad ću vam reći po liniji. Jer mi je plan da povežem ovaj X sa sve tri piramide da vidim koje sve tri tačke u Beogradu seče. E sad, ako sam je stavio malo pred onu piramidu u sredini, sada će prolazi kroz malo drugačiju tačku. Ne, stavio sam je malo pred tačno na ovu piramidu, jer kao što vidite, velika lupa, taman da uveliča kroz veliku lupu ovu liniju, zrak. Op, šta je ovo? Šta je ovo ovde? Edukativni boravak oblačak. Da li seče i rtanj možda? E, to bi bila prava fora. Ne seče u rtanj ovde. A inače da znate, od zgrade Prištine, u Prištini zgrada glavna u Prištini do egipatskih piramida je 1,3. Da, sami izmerite. Sami izmerite, dragi moji. U Nemačkoj seče nešto. Ovo treba ispratiti celu liniju i vidjeti koliko je ovo sve fascinantno. Ovo je slučajno da seče ove gradove i ovakve lokacije u gradovima. Da, to je slučajno. Pogledajte koliko solarnih panela ovdje ima. Ipak postoji neka veza, znači, a ovdje što su erupcije na Islandu, a ova linija seče na pola, tačno, inače ovdje i kroz Yellowstone, ovo je mnogo fascinantna linija. Beograd je zbog toga njima toliko bitan. Verujte mi, nije zbog čega drugog, nego pa ovdje u Americi je 9 ova Mount Shasta, a rtanj je 1. Tako sam ja to nekako počeo da skapiram ovu mapu. 1 i 9. Vidite što ovdje sad piše? Ovdje će da piše sad Yellowstone, ni manje ni više. Evo, ovo je ovdje Yellowstone. Evo vidite. Yellowstone. I opet prolazi kroz... A ovdje je bio najveći zemljotres u zadnjih 40 godina u Kaliforniji, Ridgecrest. I rekao sam vam da obratite pažnju, i to u sred vojne baze. Na dan državnosti. Sve to imate na internetu. I to se zove Kinesko jezero, China Lake. Znate šta sve možete da vidite ovdje u okruženju ovog mesta? Najneverovatnije stvari. Ovdje su sve vulkani i sve povezano serijom 51 u Nevadi. Ovdje sve možete da vidite vojsku. Sve ovo ovdje, bukvalno. Evo vidite. Air Force Base. Mnogo linije mi prolazi ovuda. Beograd je mnogo bitan grad. Ne bi slučajno Elon Musk stavio to X. Inače, što se tiče njega, mogu da vam kažem da ja njemu ne verujem ništa. Nikakav čip mi ne pada na pamet da stavljam u glavu, niti bilo šta slično. Kao što nisam ni ove lekove koje su nudili. Ali da je ubica ove liberalno gej S agende, znate na koju mislim, i P, pošto mi ne daju to da pričam. Ovdje YouTube mi skida snimke.
On je to sigurno uradio i rekao je da svako treba da bira da li će da uzme ovaj lek što su davali ili neće, znate na šta mislim. Tako da treba se koncentrisati tu i na mnogo pozitivnih stvari koje je on uradio. A ne samo na negativni. Treba ih iskoristiti da se robotima... Pogledajte samo kako ovo izgleda, kao neka buba od ozgora Dodger Stadium. Znate koja je ova energija ovde? Malo sam se odaljio od teme, ali kao neka šapa. Ali vam dajem malo da vidite o čemu se radi. Pogledajte broj između SpaceX-a i piramide i seče Beograd. I tačku koju sam ja rekao da je da se tu nešto radi ispod zemlje i da to sve nije kao što mi mislimo. I baš slučajno seče City Hall. Vidite, braćo moje, dobro. I sad kad se sve tri piramide preseku, sigurno jedna seče ovo gore. Sigurno. Ovo se zove Controller Building. Vidite, Los Angeles Controller. Sve je to velika ezoterija i magije, dragi moji. Sve je to velika ezoterija. Inače, Federal Building ovde kakve ima kao ograde betonske, sve su kao piramide i takva je druga Federal Building na kraju Wilshire Bulevara, najmoćnije ulice na svetu, koji ću napraviti poseban video da vidite tu ezoteriju i te kompanije koje su tu i distance između tih kompanija. To je neverovatno i to nikako ne može da bude slučajnost. Neverland, vidite. I seče baš ovde u skulpturu. Skinite ovo sami, povežite SpaceX u Kaliforniji sa Hathorne se zove grad odmah pored Los Angelesa, 10 minuta do piramide i pogledajte šta sve seče u Srbiji i u Beogradu. To ne mogu da budu slučajnosti, dragi moji. Ovo je po meni civilizacijsko otkriće. Ne moramo mi, ali neke buduće generacije će biti svesni ovoga. Iskreno, ja nisam video nikoga drugog da je ovo na svetu uradio i da je ovo ovako povezao i shvatio i rekao ljudima kako da čitaju ovu mapu i skapirao te tačke u Beogradu koje se grade da su deo novog svetskog poretka ili te neke nove energije. Da li će to neko da ugasi, da li to mi gasimo samim tim što o tome pričamo i gledamo. Ne znam šta bih vam rekao, ali do ovih otkrića sam stigao sam, obrnutim inženjeringom, srpskim mozgom, da se naglasi, beogradskim, crnogorskim, palanačkim, sve gene ja te nosim. Tako da sam se ja šunjao svuda i mogao da zaključim ovako neke zaključke zajedno sa nekim ljudima ovde, koji sad trenutno više nisu tu, oni dođu pa odu, nestanu. Da, prijatelji moji, ja sam ovo istraživanje radio sa ljudima koji su se ozbiljno interesovali za ovo. Mnogo mojih dragih i milih prijatelja je upućeno bilo u moj svakodnevni rad vezano za sve ovo. Tako da ja do ovoga nisam došao slučajno, niti mi je neko dao ovo da izbacim. Sam sam došao do toga, imao sam podršku prijatelja i nekih ljudi do kojih sam sasvim slučajno stigao ili oni do mene koji su se interesovali za ovakve stvari. Njihova biografija i priče nije još interesantnije od ovoga, ali se totalno uklapa. Zato ja i verujem u neke više sile i u sudbine. Tako da vidjet ćemo šta će biti, samo hrabro. Ovo je jako interesantno u ovom ludom svetu u kome živimo. Kako ćete vi ovo da objasnite? Da ova tačka seče City Hall Los Angeles. To vam je kao Skupština Srbije, glavna zgrada u celom Los Angelesu i u Kaliforniji manje više. Iako je San Francisco glavni grad. Ali City Hall Los Angeles je City Hall Los Angeles s ovom piramidom na vrhu. A znate onaj hotel tamo gde je oko u Century City-u? Ajde sad kad to već radim i kad vam pokazujem ovo, ipak je ovo sve civilizacijsko otkriće. Kada povežem ovo oko 6, 9, to ste vidjeli u mojim prošlim videima, vidite. Ovo oko, 6 i 9 sa piramidama. Neverovatna stvar se dešava. Zovem ga oko zato što vidite kao na novčanici od dolara da imate piramidu, mada ovdje imate i ovaj
masonski uglomer i šestar, i ovo ovde, i ovde još jedno oko. Pogledajte malo, možete mnogo ovakvih slika da nađete na internetu, a ne možete da nađete dva ovakva mesta na svetu. Ima jakih ezoterijskih tačaka, ali ovakvi da prolazi kroz ovo i da se ovo ovde vidi. I koliko koštaju ovde nekretnine i ovo između Los Angelesa i Beverly Hillsa, lažna naracija za ceo svet. Inače, u ovoj zgradi ovde, ovo je Fox Building, Fox je 3 šestice, idite na Google i ukucajte Fox 3 šestice da vidite kako to ispada i zbog čega 3 šestice. I sniman je film Umri muški, Nakamoto, na Mokoto ili tako nešto se zove ova zgrada u tom filmu sa Bruce Williskom, Umri muški. A ovde spavaju Biden i Obama mnogo često i ne može preko interneta uopšte da se bukuje ova soba. A pogledajte ovaj krov. I uvek ima mnogo solarnih panela oko mojih bitnih tačaka koje tražim. Pogledajte ovu energiju koja prolazi ovde. Ovako, pa ovako, pa ovako. Širi se, pokazat ću vam sad i na policijskoj stanici Beverly Hills koliko toga ima. Sad, kada ovaj krov, piramidalan je od ovog mnogo bitnog mesta, povežemo sa piramidama, gledajte šta ćemo da dobijemo. I kroz Beograd i kroz Los Angelesa. Kaže vam da su krovovi ključ, da je to sakupljanje stare energije koju oni hoće da prevedu u novu. Stavimo ga direktno ovde i odemo do piramide u Egiptu brzinski da vidite šta seče. Seče City Hall Beverly Hills. Nije City Hall Los Angeles, nego Beverly Hills, koji ima zlatan krov gore i da vidite koju energiju i ezoteriju. I seče neke druge tačke u Beogradu. Vidite zbog čega njima je Beograd toliko bitan. Ovo daje vam sad otkriće svega, ali bukvalno. Zbog čega se u Srbiji na Balkanu vode ratovi, zbog čega je Beograd bio glavni grad stare Jugoslavije. Pokazao sam vam i zgradu Siva i distance od zgrade Siva. Šta smo rekli? Piramide. Malo sam izgubio koncentraciju, izvinite. Idemo do piramidica. Počela je aplikacija da baguje, baš me čudi. Evo su ovde. Evo su ovde. A na svingi se završava na 7600 tačno, pogledajte. Na svinginoj glavi je bilo. Pogledajte vi ove brojeve. Je li ovo normalno? Je li ovo normalno? A vidjeli ste krov kakav i koliko ima veze s piramidom. Pogledajte, na ovoj se završava tačno na Pyramid of Queen. Pogledajte. Ajde da vidimo. 76006. I to je ovo neka jaka piramida. Piramida kraljice. Odmah iz ove velike. Iz ove. Iste bi broj, od 3 šestice bi verovatno bile da sam stavio na ovo. Nemojte da mislite da ja jurim broj. Ovo ne može da bude slučajnost i vama je jasno sve. I najvećem skeptiku. Ali ajde da vidimo, evo samo brzinski da vidimo šta ova linija u Beogradu seče. Evo i u Nišu nešto seče. Aj nećemo se zadržavamo na Nišu i da pregledamo dalje. Nego da vidimo da li ovde nešto ima interesantno. Moj Tito, šta si ti radio? Ada huja. Pa da. Vidite? Da sam stavio na drugu piramidu, tačno bi preseklo ovo. Ovu piramidu ovdje ili neki spomenik. I ovaj oblik ovako ulaz. To su neke energije, to je nešto mnogo čudno, što mislim da je čovečanstvo spremno da skapira, jer ako neko iskreno dođe do ovakvih, šta li je ovo? Do ovakvih podataka, onda to je to, razumete? Prihvatilište za pse i šta je opadinska skela, ovo je neka
Padinjaku neka termoelektrana stara, šta li je ovo? Pogledajte, prijatelji. Da. Neverovatno. A sad, da vam pokažem da to nisu slučajnosti, idemo odmah se vraćamo u Los Angeles i pogledajte šta ova linija ovde, kako je ovo moguće, koje je ovo ludilo i zašto je meni palo da ovo otkrijem i da ovako lepo povežem. Znači ja sam nastavio da pratim ovu liniju i došao do nekih fascinantnih otkrića, ali ovo vam je ovde najskuplja ulica na svetu, razumete, Rodeo Drive. Kapirate? To su neka ludila. I gledajte sad ovo ludilo, najveće od svih. Seče City Hall Beverly Hills, koji je isto ceo u ovim linijama. I on, i ne samo to, nego cela ova ovde monstruozna građevina koja je malo kao slovo Q ovde vidite, a malo kao i zeka ili onaj adrenohrom. Da, solarni paneli, šta sam vam rekao? O ovim linijama vam pričam na fasadama, prijatelji, bam, egipatskim linijama ropstva, gledajte piramida, gledajte, odmah pored ovo, 2 piramide ovde, znate kakva je ovo zgrada, kakve su ove kamere, ne divam da se slikam ovde, sve sam ja ovo istraživao. Landmark, razumete, pogledajte energiju ovde koja se okuplja kroz ove krovove i šta se ovde radi. Znači, postoji veza Tesle, Elona Muska, Srbije, nas, evo, ovaj video vam je dokaz. Lično sam ja ovo otkrio. I baš slučajno su svi ovi egipatski simboli baš na policijskoj stanici Beverly Hills preko koje ova linija prolazi. I preko Beograda. Doduše ovo malo liči na Bocku, ali nije Bocka, više su ovi egipatski simboli, nema šta. Baš kao ovi što su na slici ovde pokazani. Identično. Neverovatno, ali istinito. Odradit ćemo sve 3 lokacije, Century City, Beverly Hills City Hall i policijsku stanicu, sve lepo i temeljno, pošto je na linijama sa Beogradom i sa Egiptom. Civilizacijski. Fantastično. I ni manje ni više Universal Studios. Šta mi znamo o filmovima? Šta mi znamo o životu? Sve ono, ove generacije, zadnjih 50 godina, sve što su nas programirali, počinje odavde. Znate koliko je ovde filmova snimljeno? Ovo vam je prava magija. Pričao sam o ovim simbolima, oni ih mnogo vole. Ovo je neki jezik znakova i simbola koji mi nemamo pojma. Isto to imaju u policijskoj stanici Beverly Hills. Pola ovih simbola koje ovde vidite po podu ima ih u policijskoj stanici Beverly Hills. Universal Studio Overlook. Vidite, ovo je isto Landmark, ovo je, tu su neke energije, Hollywood. Sve, razumete, to je prava magija. Ti filmovi, oni nas bukvalno programiraju, to čovjek ne može da shvati koliko je ozbiljno. Čovjek misli odgleda filma kao, ma nije, u stvari je pod utiskom i non stop gleda nešto. Ovo ne može da bude slučajnost. I uvek su tu neka deca, Fox Child Development Center, a Fox je 3/6. Evo sad sam pomerio liniju, nije ni bitno. Prijatelji, vladari sveta koriste simbole kao jezik, brojeve, ove spomenike, ima jedan i u policijskoj stanici Beverly Hills, ovaj Obelix,
Hoće da nas uvuku u novi svet pomoću stare, slobodne tehnologije. Sve je povezano sa novom arhitekturom. To vam je novi svetski poredak. Političari su samo glumci i izvršioci ovih zadataka za koje ni ne znaju šta stoji iza njih. Tako da razradit ćemo sve to u novim videima, ali ovo je najvažnije da smo otkrili vezu između X fabrike, egipatskih piramida i Beograda. Nešto se na toj liniji dešava i ovo je neodbranjivo. Proširite malo dalje, dragi moji, i vidimo se uskoro u novim videima da razbijamo ove tajne. Sve najbolje.